7 časova, 44 minuta, slušate jutrnji program na tri vode i demantuje me ova kišica u Novom Sadu, opet je počela, verovatno neki delovi Novog Sada imaju kišicu, neki ne, a da čujemo šta se to večera sprema u Nišu. U Nišu počinju dajni italijanske kulture, vrlo lepa manifestacija. U 17 sati otvaranje izložbe korisne, beskorisne slike Kristijana Mantuana, koja je nastala kao plod bunta protiv društvenih mreža. U 17.30 počinje predavanje direktora Italijanskog instituta za kulturu, Davidea Skalmanije. On će govoriti o italijanskoj kulturi, kulturnoj baštini, ono što se meni najviše sviđa u ovom predavanju, o turističkim atrakcijama i kinematografiji a od 18.15 ciklus italijanske komedije večeras na programu Film Opusti se. U Narodnom pozorištu predstava koju preporučujem, Herostrat, režiro je Irfan Menstur. Herostrat je zapalio Artemidin hram u Efesu želeći da postane poznat i umesto da bude kažnjen, on postaje zaista slavan, zahvaljujući kako bi mi to sada rekli, marketingu. I za kraj preporučujemo premijerni koncert Niškog simfonijskog orkestra sa dirigentom Jozefom Silu jednom iz Holandije, on najavljuje i poziva na koncert. Kako? Nije mi prvi put da radim sa ovim orkestrom, kaže Jozef Suilen, i veoma sam srećan što sam ponovo u Nišu. Orkestar je sjajan, imamo lepu saradnju i nadam se da smo napravili dobar koncert. Volim da radim ovde i uspostavio sam odličan kontakt sa muzičarima. Večeras ćemo izvesti prvu Beethovenu simfoniju, zatim drugi koncert za klavir i orkestar Franca Lista, potom koncert za flautu i violinu češkog kompozitora Bohuslava Martinua i na kraju mađarske igre Johanesa Bramsa. Pozivam nišku muzičku publiku da dođe i da nas čuje. Eto, to je ono što možemo večeras videti, čuti u Nišu, Sale, koji je bio tvoj komentar? Pa, već se ni ne sjećam, samo želim da čujem što pre, šta se to događa u Beogradu, zanimljivo. Nadovezat ću se na pesmu koju smo čuli uh, od strane sastava Marakuja, čiji je do nedavnih frontmen bio Marko Stejanović. Luis Marko uh, već godinama nazad gradi solo karijeru i upravo je danas promocija njegovog novog drugog solo albuma koji se uh, zove uh, uh, sad mi promoče, Beskraj, da, promoče mi vest, Beskraj, u izdanju Lampshade Media i na ovom albumu gostuju mnogi sjajni muzičari, dakle Vasih Hadžimanov, Vlatko Stefanovski i mnogi, mnogi drugi, uključujući Božu Vreću. Vlatko Stefanovski će pak prekos, odnosno sutra imati koncert u Beogradu sa slovenskim vojnim orkestrom. A... Odlične su inače reakcije prvog u prvog, Makedoniji, Makedoniji koji bi da, je bio u ju, Skopje. Juče smo se upravo čuli u intervju upravo za za uh, termin kluba 2 uh, na Radio Beogradu 2 i Vlad koji juče ceo dan proveo u pripremama za taj koncert. Sutra dolazi uh, odnosno sutra će koncert održati u Beogradu, a tokom posle podneva ga očekujemo u našem gradu. Um, a uh, večeras nas u sal Druženje kompozitora Srbije od 19 časova očekuje tribina iz ciklusa Novi zvučni prostori o kojoj ćete više čuti od koleginice Ane Ćirice. U saradnji Centra za muzičku akciju, Udruženje kompozitora Srbije i muzičkih redakcija Radio Beograda 2 i 3. programa Radio Beograda Tribina novi zvučni prostori koja se održava od 2013. godine i posvećena je stvaralaštvu savremenih domaćih autora, večeras će biti realizovana po 19. put. Ovoga puta na njoj će biti predstavljeno novo delo Zorana Erića pod nazivom Spisak broj 1 za solo violu opus Zorana Erića, koji je diplomirao i magistrirao kompoziciju na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu u klasi Stanojla Rajčića, obuhvata dela različitih žanrova pisana za brojne ansamble i soliste, koja su izvodili ugledni domaći i inostrani ansambli. I to u gotovo svim zemljama Evrope, Sjedinjenim američkim državama, Kini i Australiji. U njegovom stvaralaštvu posebno mesto zauzima i obivan ciklus muzike za pozorište i film, a na tom polju je sarađivao sa našim najistaknutijim pozorišnim stvaraocima, među kojima su Dejan Mijač, Vida Ognjenović, Nikita Milivojević, Nebojša Bradić i drugi. Autor je muzike za filmove Ubistvo sa predumišljem, Stršljen, Senke uspomena o novom ostvarenju Zorana Erića večeras će na tribini novi zvučni prostori govoriti Branka Popović, kompozitor, muzikolog i nekadašnji student Zorana Erića, potom Marija Nikolić, muzikolog i violista Saša Mirković, koji će kompoziciju i ocvirati, dok će moderator razgovora biti muzikolog Zorica Premate. To je bila Ana Čirica koja je najavila tribinu iz ciklusa Novi zvučni prostori u druženju kompozitora prostora Srbije i prosto je poslednjih nedelja, meseci nezaobilazna bila Divna Ljubojević i ona će danas održati koncert u Sava centru, vaš, vaskršnji da, tradicionalni koncert Slovo ljubavi u bogorodičinom gradu od 20 časova. Svečano otvaranje 37. Novosadskih muzičkih svečanosti biće održano večeras u 20 časova u sinagogi. Festival će otvoriti pijanista Freddy Kemp i Vojuđenski simfonijski orkestar pod dirigenskom palicom Bojana Suđića. Dokumentarni film o književnom i likovnom kritičaru Drašku Ređepu, Svetionik kroz maglu Ravnice, biće premijerno prikazano u 19 časova u muzeju pčelarstva Jovan Živković u Sremskim Karlovcima. Nakon projekcije o filmu će govoriti direktor kulturnog centra Novog Sada Bojan Panaotović, glumica Rada Đuričin i sam Draško Ređep. Predstava Leni, Bitev teatra, gostovaće 19. 19.00 u Novosadskom pozorištu, kom odgovori o delu nemačke plesačice i glumice Leni Riefenstahl. Režirala je Tatjana Mandić-Rigonat, igraju Vladice Milosavljević, Goran Jevtić i Branka Petrić. U okviru pratićeg programa izložba Predstave čoveka od 19 časova u spomen zbirci Pavla Beljanskog biće održano predavanje Portret Koste Strajnića, a o jednom od najznačajnijih Dubrovačkih istoričara umetnosti govorit će Jasmina Jakšić-Subotić. U galeriji likovnoj umetnosti poklon zbirka Rajka Mamuzić Ruzića. U 19 časova biće otvorena izložba slika dobrog Stojanović. Izložbu možete pogledati sve do 15. maja. To je pregled iz e, događaja i preporuka za večeras u Novom Sadu. A u 7 časov i 51 minut predlažem da se i odjavimo. Pa neka krene evo uroš uz o vazduh. Pa neka ovaj dan konačno <laughs> počne. I nek se nastavi bez nas. Nadam se da smo zaista ovaj, našim slušalcima bili zanimljivi i o, provokativni, informativni i zabavni. Mislim, pošto je nekako i to sastavni deo jutarnjeg programa.